Na lekovima sam. Babi Viktorije Mitrović pozlilo nakon što je njena unuka u Zadruzi 5 priznala da je silovana. Popovu decu redovno viđa, a za pink.rs otkriva gde su Viktorijini roditelji i ćerka. Ovo je priča koja trese region. Za portal pink.rs oglasila se baba Viktorije Mitrović, Regina Spasić, koja je otvorila dušu nakon što je sinoć u reality programu Zadruga 5 njena unuka priznala da je bila silovana od strane sveštenika Milovana Đokića, kada je imala 12 godina. Regina na početku razgovora kaže da joj nije dobro, da je na lekovima, kao i da strepi. Dodaje da je ovo jako bolna tema za njenu porodicu, kao i da je sinoć plakala kada je Viktorija pred milionima iznosila svoju najtežu životnu traumu. Meni nije dobro, ja sva strepim i na lekovima sam. To je jako bolno. Ja se i sad tresem, nije mi dobro, sinoć sam plakala. Jako je sve bolno. To je stvarno jako teško, to što je ispričala sinoć, to je tako. Dete ništa nije slagalo. Ona je bila dete tada, ali se svega seća, imala je 12 godina. On je bio sveštenik tu u selu, mi idemo u prodavnicu, on je živeo tu preko puta i nama je jako teško bilo nakon toga. Njega su posle uhapsili, bio je u pritvoru neko kratko vreme, krenulo je suđenje i od tada smo ga videli još par puta. Najteže mi je bilo kada sam ga videla u mantiji, nakon svega, posle pritvora ga nismo videli. I da ga vidim, šta da mu kažem. To je jako teško, izbegavali smo da dođemo do njega. To sve i dalje boli, kaže Regina. Regina je u nastavku razgovora potvrdila saznanja našeg portala da je Milovan Đokić pušten nedavno iz zatvora i da se trenutno nalazi u Bosni i Hercegovini, odakle i potiče njegova porodica. Viktorijina baba kaže i da je Đokićeva ćerka udata i da danas živi preko puta njih u selu Pločica kod Kovina. Dodaje i da nemaju nikakav kontakt, osim kada se slučajno sretnu kod lekara ili u prodavnici. Kaže i kako je čula da Đokić više nije u braku. Izašao je iz zatvora, ali je u Bosni kod njegovih. On ovde ima decu i suprugu. To je blam, mislim i da žena nije sa njim. To je kraj što se desilo sa Viktorijom. On ima 2 sina i ćerku. Oni žive u glavnoj ulici, mi smo sa strane, jedino se sretnemo u prodavnici, kod doktora, a ćerka mu je udata ovde preko puta nas u komšiluku, ali nemamo nikakav kontakt. I oni su svesni svega toga što je on uradio detetu, govori Regina. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.